Još jedan neobičan predlog zakona, toliko neobičan da to postale, da to postaje uobičajeno, da dobijemo čudne predloge zakona. Ovo je rebalans budžeta. Svaka izmena zakona o budžetu je rebalans. Tako da neke neznalice koje pričaju da ove godine neće biti o rebalansa, sami sebe demantuju tako što su poslali ovo u parlament. Šta je cilj ovog predloga? Kaže, razlozi za donošenje zakona je, znači, ovaj zakon se donosi radi unapređenja kvaliteta procesa rada srednjih i osnovnih škola i ustanova učeničkog standarda. Kako se bednom, mizernom, takozvanom milošću vladara od 6 ili 7 hiljada dinara može da unapredi kvalitet procesa rada? Šta je ovo, nagrada ili pomoć? Ako je nagrada, zašto je dobijaju svi? Nagrada se daje onima koji su učinili nešto više, koji se razlikuju po kvalitetu od onih oko sebe. Znači, nije nagrada. Da li je ovo pomoć? Naravno da nije pomoć, jer naravno nisu svi prosvetni radnici u istom statusu. Neki imaju bračnog druga koji je dobro stojeći ili su bogati po nasleđu ili po nekom drugom osnovu iz nekih normalnih vremena. I ovo ne može da bude socijalna pomoć, jer opet je ne zaslužuju svi. A neki tu socijalni, iz tog reda prosvetnih radnika, ne da, im treba ovo socijalna pomoć, nego nekoliko desetina puta veća nego tih 6 ili 7 hiljada dinara. Koji je osnov ovoga? Ljudi rade za platu i platu primaju na osnovu toga šta daju na tom svom radnom mestu. Nagrade su posebna priča, socijalna pomoć je posebna priča. Pa ja molim ministra da se izjasni konačno šta je ovo. Ukupan iznos, neto, naravno, pošto to što se vrte doprinosi kroz budžet, to je nebitno za celu računicu, je negdje oko milijarde dinara. To deluje jako mnogo. Milijarda dinara je 8,3 miliona maraka, koliko se ja razumem u današnji kurs. Pardon, evra. A to je, a marke su zato što je 10 miliona maraka na nekoj bunovnoj jutarnjoj sednici juče vlada Srbije poklonila Srebrenici u nameri da opere prljavi obraz nekih svojih članova iz 90-ih. Znači, to je mera vrednosti. To je nekih 50% više nego što je pokušaj pranja prljavog obraza. To je strašno. Javljaju se, naravno, sindikalne organizacije prosvetnih radnika i neki kažu hvala ne treba, nama ne treba milostinja, nama treba sistemsko rešenje, mi nismo prosjaci, mi smo prosvetni radnici koji treba da obrazuju buduće generacije u ovoj državi. Rekli su da će se odreći ove bedne naknade, nagrade ili pomoći. Ja im preporučujem da ostaju fond, ako već to ne postoji, za pomoć najugroženijim kolegama. I da oni koji to opravdano, ja njih potpuno razumem, ne žele da prime, bez obzira što i možda to i treba za neku malu potrepštinu, jer sa tim parama ne možete da ništa važno uradite, da se skupi u tom fondu dovoljno para da se pomogne onim prosvetnim radnicima, kojima ne bi pomoglo ni da im se vrate otete plate, a kamoli da im se daje ovaka bedna pomoć. Unapređenje procesa rada u srednjim, osnovnim školama, pa sad čujemo i na višim i na visokim, teško da može da se uradi sa 5-6 evra godišnje pomoći prosvetnim radnicima. Teško da može da se uredi i pomeri napred i obećanim krečenjem škola. To je novi reformski potez koji predsednik vlade Srbije nudi za sledeću godinu, da će da budu okrečene sve škole. Pa naravno da treba da budu okrečene. Pa naravno da je to obaveza. Koliko se sećam, to je obaveza lokalnih samouprava. Ali, naravno, dobro je da to pomogne i država ako može, osim u slučaju da to krečenje ne bude povereno jednoj umetničkoj radionici koja je skoro krečila Lutriju Srbije. Jer bi to onda bila teška korupcija i ponovo teško vređanje intelekta srpskog naroda i ostalih građana Srbije. Ministre, ovaj zakon je loš, a ja od vas tražim da kažete šta planirate za sledeću godinu, kakva će biti sledeća godina.